u svakom ovaj tinolu ima i taj fluks. Znači, to je neka slična stvar, zapravo ista stvar koja ovdje, drugačiji koncentrat neki do 2-3%. I onda kad vi dugo držite, zna se desiti da lem se toliko, on se otopi, ali sve isto vrijeme i odvoj od počitelja, jer je samo onaj fluks izlapio. Znači, od pretjerane temperature on jednostavno nestao i dobio se totalno kontra efekt. Znači, nije ono drži 10 minuta, za lemiće se neće. Ne znam što vi tražite, kako se na ovo super teško hvala.